Učenici osnovnih i srednjih škola u Srbiji od ponedeljka će regularno pohađati nastavu, saopštio je tim za škole Ministarstva prosvete. Đaci se pravo u školske klupe vraćaju nakon februarskog mini raspusta, produženog zbog nepovoljne epidemiološke situacije. Na osnovu odluke tima za škole, sve škole u Republici Srbije od ponedeljka 21. februara 2022. godine će pohađati nastavu po prvom modelu, što znači svaki dan u neposrednom radu i cela odeljenja. Svake srede mi dostavljamo, škole su obavezne da dostave informaciju o tome koliki je broj zaraženih, kako učenika, nastavnika, nenastavnog osoblja u školama, i na osnovu toga se donose ove odluke tima za škole. Ove nedelje kada smo slali upitnik, kada popunjavali upitnik, dosta je smanjen broj zaraženih i učenika u izolaciji. Tim za škole će i dalje iz nedelje u nedelju pratiti situaciju u obrazovnim ustanovama i na osnovu toga će se donositi odluka o modelu nastave za narednu nedelju. Ako je u odeljenju 17 i više učenika, ako se pojavi dva zaražena učenika, da tada odeljenje prelazi na drugi model, ali 5 dana. A ako je odeljenje sa 16 i manje učenika, ili ako je grupa sa 16 i manje učenika, onda se čekaju 3 novo zaražena slučaja da bi se prešlo na online nastavu, to jest na pohađanje nastave po trećem modelu. Zbog epidemiološke situacije, školska godina je učenicima do sada umanjena za 5 radnih dana, koje će škole morati da nadoknade. Izašao je kalendar obrazovno-vaspitnog rada novi, po kome je školska godina u odnosu na prethodni produžena za 3 dana. Prema novom kalendaru školska godina je produžena 3 dana u odnosu na prethodni. Dakle, svi učenici će završiti školsku godinu 24. juna, učenici 8. razreda će završiti školsku godinu 10. juna, a završni ispit će se polagati 27., 28. i 29. juna, ponedeljak, utorak i sreda. Pre završetka školske godine učenike očekuje i prolećni raspust, koji će trajati od 22. aprila do 3. maja.